nam niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas mrze, odlično više. Idemo, evo ga taj Borko, što ga zovu Mini. Zašto ga zovu Mini, znamo svi. 1:0. I kako nije gobre? Na dva gola igramo, šteš previše da snimaš. Jer ubrzo, evo, kakva greška. Kakva greška. Pa da li to mogu? Pa, evo ga Švic. Gore moćnice, Ološe. Joj, pa Empiri bre! Da li će Empiri zabiti gol nešto drugo, vidjet ćemo. Pa meni odošao, evo ga, Karović kaže nešto za Blic. Šteta je gol, a Štes zabija. Štes je zapucao upravo. Po prvi put, ako nije ovako, onda ovako. Pa evo Štef opet greši gol. Marčio. I Borko greši. Empiri, nemoj da diraš na ovo. Evo mladog Štefa koji je u punim godinama sada. Evo to je lup Joj, kakva nepreciznost. Kakav danak neiskustva. Dobro, evo ga Jesse, vidite ga sam gore lepo. Sada idemo. Rock and rave. Da,